subotu na nedelju prilikom dolaska da dobili jutarnje terapije, sestra je konstatovala da je razbijeno staklo na ulaznim vratima. Prosto nije pričinjena veća materijalna šteta u smislu šteta unutrašnjosti objekta, ali samo to staklo po sebi, s obzirom da se radi o PVC solari, nije jeftino, nije lako za zamenu, a s obzirom da se radi o mesecu martu, kad su hladni dani, pa prosto mora da se negde odmah zameni to staklo kako bi mogli da se nastavi normalno funkcionisanje ambulante Kusadak. Policija je izašla na mesto događaja, napravila zapisnik, konstatovala o čemu se radi. Verujem da će prošle puta bili jako efikasni, ekspedicivni, pa su pronašli počinioce. Nadam se da će ovog puta pronaći, prosto da bi poslali poruku da baš nije to tako samo uzeti kamen i razbiti staklo, da ne nosi u sobom nikakve posledice. To je imovina svih nas, svih građana Smederevske Palanke, i mislim da je takav vid ponašanja zaista neprihvatljiv, da uništavate nešto prosto samo iz hije ili iz obesti. Mislim da je nedopustivo zaista. Meni je jako žao zato što mesto i sela Kusadak su zaista tu ambulantu renovirali u potpunosti, počevši od svih prozora, kompletne opreme, unutrašnjosti, podova, zidova, fasade, krov, znači apsolutno renovirana ambulanta koja je zaista onako bila jedna najsređenijih ambulanti, zaista za primer kako može da izgleda jedna seoska ambulanta, pritom da se ne postizimo ni pred kim, a onda neko, opet kažem, samo iz hir ili već ne znam koji termin da upotrebim pa da opišem zašto bi to neko mogo da uradi, da uzme i da razbije, samo da bi načinio materijalnu štetu. Ne mogu da razumem zaista tako ponašanje. Apelujem da se to više ne dešava, jer to je zaista imovina svih nas i mi svi negde tu više manje zbog toga trpimo određene posledice.